Neretva zmaj. I go. Ovo je najladniji dio grada. Od uvijek bilo lada. Kad nije bilo igra. Uvijek je ovo je vuče. Bore. I 15. Dobra Kana, bravo. Može samo tijel. Ranije Kana. 15 kila, bilo je bar 3 kila. Bravo, Čapi! Ma znao se. Ne znao šta je pravo. Ne znam, stvarno ne znam. Mislim, treba biti pošten i on ne zna u svijetu. Uopće, ni predno. Ne, nego samo može stvoriti džumbus. Ma odavde, urođeni, gore ovdje. Ma nešto ne igra, ima ljudi koji nisu... Ne, ma nije ni klic, plic, kako se zove? Ne, zna, svačaju, ali nije on ništa, on ništa. Ima je nesetno djetinjstvo i to sad doće ovo nekako. Drugačije, da kako? Još kad se zove ovo, ovo su ponovo metri na bilo. Jedan strop. Sa infanije je fanije. Sve ovo pa su još jedan strop. Vrini puno, znaš šta bi... Da kad dođe mi, znaš šta... Opsad je jebi mate svoju. Opsad je Katiću kretenu. Najde plekove jebate, Boko ti da sudit. Zabilježila je lutka. To je za divlje. Jebi ga, on opet iće. To je stop. A di ove divlje lige kad su bili Konjsko, on to kaže. Evo, koji su to karakteri? Ja sam nemoj. Ovo je normalno balon koliko šabara. Ovi, jel? Kako ne može čovjek ostati? Ali su. Treba nešto imati u glavi da bi mogla. Ovo su buget. E, ali treba imati afiniteta, smisla za mi. Ne moraš ti. Auto je bilo. Auto. Svaki je veli, jel? Kana, ti ga jebeš Kana. Nekima drago. Ja sam gledao jednu sramotnu utakmicu, ispod, znam. Sudija Jakša je sudija. Ja mislim... U Slovenac. Ja mislim da je to bilo s Hajdukom, Hajduk do Sarajeva. Kad je Hajduk bio prva? Zopsa je na džonu.
Trebamo suvaj mali, ne mora reći da je ofsajd. Izi, mati mi se. Izi, uvaš, ostane, gledamo sve dobro. Uglav, ili već se tu je. Tu igrače! Nezo! Ajmo, idi, idi! Uga! Radić, ajmo, idi! Ja, ja, ja. Šta nam je ar bez za u piću? Nazad 15 ga. A 15 ga ovo sad po ure. Hajde jebo. On na centar su naši deo sad. Ruka! Još rakija. Strašno zahvalno. Koji bekovi. E ništa, samo to. Strašno zahvalno. Ajde, sada. Ovo ne valja raditi, lijevo on. Lijevo on ovo raditi. Dobro je, dobro je oša, lipa je oša, mali. Stvorio je poziv. Stvorio si za vas. Falio, ovdje svaki put falio, bravo. Ništa ne zna, e. Dobro je, ne bi nije ovo bilo loše da uspio. U tu urek, e. Mogu je dati ovo fešta. Jesi mi što pogreši, tu se nema greške, tri igrači kada to. Aj, aj, idemo, krka. Unogu, unogu, daj, može. Baš njega nađe. Da, čapa, tačem, pa nođe, ide malo. Da, ne, do! Može! Ne, do! Vamos, kaj! Ja, ja! Sam, ajde, opšaj ću. Sam, priđi se, ubi se, sam. Pazi vamo, mali!